Srbija danas je zemlja bez perspektive, u kojoj mladi se vaspitavaju preko farma i reality programa, u kojoj mladi ne znaju ništa, udžbenici u istoriji, koje bi na strani dobra, koje na strani zla, gde je nepismenost ogromna, funkcionalna nepismenost, gde ljudi uopšte nemaju motiv da se obrazuju, gde je obrazovanje na najnižim granama, da onaj ko uradi ispravno testove na maloj maturi, taj malte ne ispod budala zato što pojavio da ih kupi za koliko, su rekli, ne znam, 9000 dinara. To mi se mi vrati. Jedna potpuna demotivacija. Da neko ko plati račun za struju i pretplatu za RTS, taj malte ne predmet šala i sprednje na ulici, zato što svi znaju da će to jedno neko da oprosti, to se ništa neće rešavati. Danas nam je Srbija zemlja u kojoj ministar pravde od silnih najava nije uradio apsolutno ništa. Danas vam je Srbija zemlja u kojoj 3000 kriminalaca su arestirali i pustili.